Konačno došao je i taj dan. Daleko je bila 2005. godina kad je izašla ova igrica, i to na Sony dvojci. Pričamo o God of War. Za sve ljubitelje, evo ga najzad i na PC-u. A mi ćemo malo da vam da vas malo uvedemo u igričicu. Kao što vidite i kako ste skontali, dama je krenuo malo da streama. Ajde da vidimo kako i to radi. Zadovoljan sam sada, ali mi smo sada u ovoj igričici. FPS je 30, tako da ako bude malo ono jelo govna, to je do igrice, nije do mene. Inače settings sve na low ide. Sve na low, mislim koliko je moglo low. Tako da, ajmo. Ja sam ovdje malo džirao. I kao što vidite, imamo ovdje neke klošare. Aha, da ga stanujemo. Pressing 1, šta pressing 1? Aha. Jebote. Sa srednjim dugmetom... Da gubite jebote. Mogu ja njega da ubijem lagano ovaj. Imate štit, sad ću vam pokažem. Može da ga dućka sa medom. Jako je glasno, ljudi. Kada se pojavi to šatro, dobijate taj experience i nema šta tu. Ovo je jedna pričica lagana. Ali tačno se vidi da je FPS 30. Molim? Gospodaru, dragi. Ne možemo. Biće ovo jedna lepa avanturica. Ovo sam ja džiro na Sony četvorci. Jevi ga, prodao sam ga da bi igrao na petici, ali petica i dalje. Uvidio, ovdje ima ovih protivnika. Protivnici ne znam ko su i šta su. Jebote. Vidite. Kad vam se približi... Malo sam se zaneo, brate. Umete da... I onda vratite ovu sekiricu. Nije teška borba za sada. Bukvalno... Hack and slash. Samo stiskate. Imate šatro... Ovaj... Sa desnim udar... Sa desnim... Jebote, ale glasno... To je neki jak, brate. Sa desnim dugmetom to je me kao neki super udarac. Sad ću da ga skaram, brate. Ajde dođi. Sa mene ne zna... Aha. Pa onda ga gađaj s sekirom. Dođi. Znači, neki protivnici kaže da tu ovaj resistance imaju na ovu Leviathan sekiricu, brate. I onda lepo ga uzmeš i šibaš rukama, brate. Grafika je fenomenalna i jako je meni na low. Ne znam kako mašinu, dobro, možda i FPS, šta kaže, hold central, aha, gađaš. Zašto su ispraznili se opoštili? Sad se borimo s ovim klošama. Oj, dođi! Dođi, kurvaru maleni! Jebote! Znači, ovo je neka druga kraljica. Aaaa, moj kurva! Ovo je težak ovaj! Dobro, treba da ga provalim, te njegove magije. Klošarske, bre. Znači, a da, šti sam zaboravio, jebem li ti, mamu, bre. Oćeš. A, ne možeš, aha, znači ne možeš, a možeš. Gde si, smrade? Evo ga.
Ujebote, zajebanje basica. Dobro. Aha, mamu, jebem. Boli ga, mamu, imate i ovaj kombo udarce. Ale, dobra igra. Jebote, dobro je dama, ne igraš horor jebote, koji ti kurac. Kakve su ovo animacije, sad se tek vraća mi se ta... Vraća mi se, znači, kako je dobra igrica, kako je dobra avantura, jeste... Nije open world, ali... Pošto sam ja ljubitelj open worlda. Udri, ma jebi mu kelicu, bre! A mislim da sam ujebao mamu, ali dobro. Kaj još dalje nisam ubio. Jebem li mu mamu! Znači ovo je treći put da se borim s tojim klošarom. Znači štit je važan. Jebute! Ok, znači ovo ne pomaže. A, nemoj da... Ovdje malo kontam da se kači. Udri ga, mamu, jebem! Ja, ovo govno me... Mrzno možda. Ovo će biti zajebano. Gdje si? Ne mogu da se odbranim. Ovo! Pičko, jedna mala. Aaaa, moj kurac. Kako sam ono upalio? Evo mene malo vamo. Evo mene, vamo malo tamo, a? Mora, tako na pederski jebi ga, ne vredi. Ajde, znači, 100% sam siguran da ga sad ubijemo, znači nema. Ali kad provališ porucu, onda je najbo, brate, evo. Evo, gotove, sad je gotovo, definitivno nema, ovog nema bežanja. Ajde da vidite i ovo. Evo jedan... Nema. Krv full napravljena. Ovo je božanstveno. Znači šta treba da uradimo? Klinac mi je kompanion, kako se kaže, i treba da se popnemo na vrh planine da odnesemo neki pepeo. Čekaj, kuda idem jebote? Ovamo. A dole? Aha, dole idemo. Ne treba gore da idemo, ali ovdje. Ubili smo onog pedera, jebali smo mu kevu, tako da... opušteno je bilo. Pripustam se, tuko sa njim. I na kraju je ispalo do jaja. Volajte kako ovo izgleda fenomenalno. Ajde, malac. Jer ja trebam da mu pomognem, ne treba. Ajde, malac. Možda i trebam jebati. Jel ideš ili blejiš tu? Ma ko ti jebe mater? Pa da, sad si skočio. Znači ovdje sigurno se penjemo. Znači, ima i ovih malo varijantica dok ti popneš, penješ. Da, vam turce imate da kupujete tu neka pa buđite bolja oružja. Sigurno i ti finiši imaju drugčiji. Ne mogu da se setim. Ali stvarno je zanimljiva igrica, priča, fenomenalna. Kad krenete da igrate, ne možete da stanete, znači... Neću da vam kvarim game, tako da evo još malo igrice. Ovo je bukvalno bio početak gamea i bukvalno se malo učio kako se šiba,
I ovaj koristi ta sekirica, jevi. Te komandice. No, ujebote. Lepo je za neke halavce ovde, lepo. Dobro, ti mi sekiricu. Znači, tu sad i tih nekih zagonetkica ima. Čekaj. Šta tu treba da se radi? Zaboravio sam. Aj vamo. Idi vamo, ovaj ide vamo, levo. Znači, imaju ovih malo zagonetkica, ovaj... Hoću da vidim da li postoji napred malo nekih. Pa idu... Evo, vamo. Čekaj, kako, zaborio sam. Treba da se spusti ovaj kurac. Al kako? Čekaj. Mogu ja ovde? Mogu, ali moj kurac. A ovde? Gubim se, dobro. Aha, ovde može da se ovo spusti. A možda i ne, a možda i da. Daj mi gold. Malo se halavite. Uvijek je potrebno dobro halavljenje. Pa imate ovde lepo ovu ručku koja se okreće. A ja nisam vidio, ja mu spustim sad. Ja mu spustim. Ajde. Baci taj chain. Zaključali smo to. Ajde, baci to. Znači, vidite i sami koje su ovo forice i fazonice. Lepo sam to rekao, zar ne? Sad me malo i odmara. Jebe, dobre. Sad me malo odmara od bitki. Ali, doći će sigurno neki gospodin. Od koga ćemo jebati? Idemo levo ili desno? Čekaj, kudi idemo jebati? A skočiti gore, jebem ti mamu. Molim sine. Molim sine. Možda jebati? Čekaj, kudi idemo jebati? Aha, mora da se označi. Gospodo moja draga. Idemo vamo pa gore. Jel' tako? Tako je. Šta ovde imamo? Zašto bi ovo radio? Zašto bi ovo radio? Pa tu sam bio. Eto, spustio sam čisto da ovaj... Ne znam, ni ja. Ole, prelepa grafika, matori. Pa šta je ona 4K? Šta je ovo? Pa ovo je nevjerovatno. Ovo je fenomenalno, ljudi, i svako ko voli neke avanture, dobre, za prelazak, ovo je njegova igrica, verujte mi. She hand-marked the tree she wished used for her pyre. To je bilo to u ovom klipu. Ako želite stream God of War da malo džiramo, jebi ga zajedno, bacite dole u komentarima i džirat ćemo jebi ga, pa ćemo prelaziti zajedno. To je bilo to u ovom klipu, ako vam se svidio klip, baci like, subscribe i pljunje zvonce, picu mala.